Moje ime je Miloš Bjelivuk, da, promenio sam ime, sada nosim jedno drugo poznato redakciji. Ovo je, može se reći, filmska priča o beogradskom mladiću koji se domogao pozicije u evropskom podzemlju. Priča o milionima i neverovatnom provodu, ali i višedecenijskom boravku u zatvoru. Njegov život je bogat tim događajima jer je i pljačkao banke i bežao iz zatvora, da bi stvarno mogao da se snimi film i napiše roman. Ja nisam imao nikada želju da ostanem više tu, jer sam već prošao nešto kao mlad, jako, jako nezgodno. Bilo je isto i batina, ne kažem da ja nisam osetio šta to znači, ali jesam. Bilo je lako u ono vreme odlaziti i koristiti te pasoše, zato što pasoše izdavale su turističke agencije. Uzmete bilo čiji pasoš, promenite sliku, dve nitne samo izvadite, stavite, odnesete u agenciju, malo samo, ako ima onoga plavog, sa olovkom povučete i vi imate u agenciji šta da prezentirate, a to je jedna lična karta, oni uzmu, ispune jedan formular od te lične karte, na tom formularu stoje vaše generalije, platite i za 7 dana dođete i uzmete pasoš. Interesantno je to da Miša Bjelivuk nije poznat našoj javnosti, jer on nikada nije želeo da se eksponira, nikada ranije dok je bio mlad. A sada je, kada se vratio u Srbiju, kako mi je ispričao, odlučio da se penzioniše, što za njih znači da se više ne bavi kriminalom, i da odležao je 35 godina zatvora, sve ukupno, sada ima 75 godina. Ljudi koji su skloni vršenju krivičnih dela, koji je sam po sebi kriminogena ličnost, teško da može bilo koja zatvorska kazna njega odvratiti od vršenja krivičnog dela. Ja sam u Zavili proveo 10 godina, od toga 3 godine u Zenici. Jako težak zatvor sam preživao u Zenici. Ne mogu da verujem da tako teško preživim, da nisam dobio nešto na plućima, neki rak. Strpali su mi na radno mesto u pripremu mase, to znači u prašinu ispod livnice. Štamferice od ozgo bio prašinu i one odlivke, a ja dole gutam sa lopatom 3 godine i bacam. Određeni broj, sada neka bude to polovina ili možda malo više od polovine, nastavlja bez obzira na zatvorsku kaznu i dalje da vrši krivična dela. Rođen sam u Bežaniji, da, Novi Beograd, davne, 47. godine, da, gradio sam Novobeograđanima nasip, da, znači, on se gradio 50. godina, ja sam već tada bio u poslu, kako se kaže. Otac mi je prvi predsednik opštine Bežanija, da, izašao je iz rata sa Sremskog fronta sa 5 teških rana, a bit će vrlo važno da kažem i ono što svi pitaju, pa šta ti bi, čoveče, da i ti kreneš. A ja u šali uvek pokažem sliku moga oca i kažem, evo, on je kriv. Zašto? Pa pravio me baš u ono vreme kada je bio ratnik i kad je bio borac, pa je možda napravio nekog ili je to nasledno genetski. Roditelji kad vaspitavaju decu, uvek se brinu kakvo je to društvo s kojim se druže. I kaže narodna poslovica, s kim si, takav si. U jednom većem broju slučajeva je prisutno da lica koja su zbog lakšeg krivičnog dela par meseci ili do godinu dana, odnosno da kažem
kraću kaznu u odnosu na kaznu od 5, 10 pa i više, onda znaju da se nakon izlaska iz zatvora, da se upuste u dalje druženje sa licima koji su iz krimogene sredine. Prvi put hapse me kad sam napunio 18 godina. Kako? Pa 29. novembar i treba da se ide u Padinsku skelu. Tad je bio načelnik za izvršenje kazna Dugalić. Dugalić koji je mogao da bude ministar nije hteo, nego je preuzeo je komandu nad Padinskom skelom i CZ-om. Mene je on naučio kako se pravi radijator. Doveo me do radijatora, uhvatili su me dvojica ogromnih policajaca, okrenuli me, a on me uhvatio za kosu i okrenuo zidu i kaže, ti znaš šta je ovo? Ja pogledam, vidim radijator. Kaže, nije radijator. Pa udri glavom u zid. Nije, nego to je skojevac na 1000 metara ispod zemlje, pa bum, pa bum, pa bum. Dok je on meni objasnio kako se pravi radijator, ja sam već bio u nesvesti. Ja mislim da on to nije, naravno, planirao, nego se prosto tako desilo, da je bio u takvom društvu i da je vremenom, eto, krenuo tim putem. Ispričao mi je da je u to vreme bilo, recimo, postale su grupe, svaki kraj na Novom Beogradu, on je živeo tada na Bežaniji, jedna ekipa njegova koja je bio, ako se suprotstavi drugoj ekipi, tada su bile te fer tuče, obračuni. Nije bilo ni noževa, ni vatrenog oružja i jednostavno tako je išlo, mic po mic. Da li je to verovatno bilo neka vrsta dokazivanja da su oni hteli između sebe da pokažu ko je jači, ko je eto, važniji i da je sve tako počelo. Ja sam vežbao ceo svoj život i vežbao sam kad drugi vežbaju 3 sata, ja vežbam 13 sati dnevno. Zašto? Pa to je onaj princip. Ne može me niko nikada dobiti na pesnice. Imam pokazat ću ako vam budu oni hteli da pokažu. Ja rvem i boksujem od kako znam za sebe. A vi znate šta to znači. Da. I onda isto tako tu je ljubav, pa neka drugi pričaju kakve smo ja i on imali. Mislim, čisto one drugarsko rvanje i to gde meni nikada niko nije me bacio u životu, bez obzira koja. Imao sam take obračune u životu da sam uspevao dok sam bio mlad. Bio je sportista, znači samo je znao za treninge i bio je u odličnoj formi i svi su ga, i bio poznati po tome da je stvarno dobro izgledao, pokazivao mi je fotografije iz mladosti gde se vidi da je zategnuti sav u pločicama. Da li je sad, šta je tu prevagnulo? To sam ga ja pitala, kako to da sportista krene stranputicom i postane kriminalac. Ljuba dolazi 64. u Zemun i da tu počinje naše poznanstvo. Baš lepo poznanstvo momaka 15-16 godina, da počinjale su tuče. Tada je on tražio tuču sa svim jakim momcima, pa je došao do nas, do Novog Beograda i Bežanije. Došao je do Slobe Tadića, koji mu je kasnije izvadio bubreg u jednoj tuči, što nije bilo viteški, ali shvatio je da mora da izgubi, a Sloba nije voleo da gubi. I upotrebio je nož. Da. Ja i Žoš smo išli prvi put kad smo čuli za njega, išli smo da se pobijemo s njim. On je odabrao Žoža, Boga mi, i bilo je jedno 10 minuta fajterske borbe, tuče, pesnicama. Na kraju su stali, izljubili se i od tada se mi družimo. Miša Bjelovik je bio u zatvorima širom Evrope, najviše u Švajcarskoj, Holandiji, Italiji i naravno u našoj požarevačkoj Zabeli. Zabela, 7. paviljon, povratnički paviljon, 550 ljudi u njemu. Četvoro, šestoro u jednoj ćeliji, vrata otvorena,
24 sata, nikad se ne zatvaraju. Da. Komandiri, ima ih po 15 u smeni, 10-15 u smeni. Da, zavisi koja smena, prepodne, noć. Da. 5500 ljudi u krugu. Ono što je meni poznato, da broj lica koja izdržavaju kaznu, osuđenici, i broj lica koje su privremeno lišeni slobode u toku istrage, pritvorenici, da je to uvek broj koji se kreće negde oko 11.000. Sada može da ide par stotina više, niže i tako dalje. Da li su dobri uslovi u zatvoru? Pa, uvek može bolje. Uvek može bolje. Hrana, neki se žale da je hrana loša, neko se žali na uslovi u sobi, neko se žali na međuljudski odnos. U krugu, ako se desi svađa, ne do Bog šamar nekom da udarite, vi idete u sedmi paviljon. U sedmom paviljonu ulazi se u kancelariju komandira. U moje vreme postojali su komandiri Spasić, koji je bio nadzornik sedmog paviljona. Onda komandir Mića Poskog, pa čak i Pink Panther, čak i Klej, ajde pomenem, čak i Viktor. Da, ajde pomenemo ti pet komandira. Četiri su ubijali, jedan je bio taj baš što je bio najjači karatista, on je bio baš na svom mjestu. Ko udari šamar nekome ili napravi nešto, dolazi kod njih. Onda su oni imali, zavisi kako kaže onaj komandir od paviljona, to se onda imaju oni svoje metode. Uđete ceo jedan zid, na njemu vise instrumenti za batinjanje. Verujte mi da je mnogo mojih poznanika, drugova, prijatelja, saboraca, da kažem, izgubilo bubrege. Najlakše je bubreg odbiti kad vas vežu za radijator i razapnu vas, onako i kad su skinete goli do pasa i kad počnu da biju. Ali ne kreće se odmah da se bije. Oni sede na prestolu i polako vas pitaju, je li bre P, majku ti tvoju jebemo. Šta ti misliš, ti si mangup, da. Pa ti si ovo, pa ti si ono. Najgore reči kao da su kočijaši, te izvređaju. I onda se diže trojka, četvorka, trojka, četvorka. Uzimaju šta stignu sa onoga zida i udri, ubijaj. Da li je to nekada bilo? Verovatno jeste. Da li je sada? Stvarno ne bih mogao da dam odgovor, jer ipak to je krivično delo. A sada da ja paušalno, onako neodređeno optužim nekoga za krivično delo, ipak kao poslanik prava, mi nije dozvoljeno. Nije mi dopušteno. Posle toga kad se onesvesti, bace ga dole, i to obično ga bacaju u betonjerke, imaju jedno 5-6 betonjerke, imaju 20 dole u bunkeru Čelija. Najgore su one koje se stavljaju iznad arterskog bunara, koji spali svoj automat da bi potisak vode podizao na svakih, čini mi se, pola sata. Tako da ne možete da spavate uopšte. Ali kako da spavate kad vam spušta jednu dasku, diže u 15 do 4 je diže, a u 15 do 9 je spušta. Vi ste ceo dan, dobijete opanke, dobijete jednu košuljicu, staru opranu milion puta, isto tako jedne pantalone i jednu bluzu, a to su one radničke plave bluze. Nigde, možda samo u Sibiru su postojale te zime, ti godine, 70-ti. Ja dolazim
73. u Zabelu. Da vam se vratim na ovu muku. Prozora nema. Ima jedan mali prozor koji gleda ovako, ali on nema stakla. Napolju je 30 stepeni, 30 ispod nule zimi. A ko je iz tog kraja, oko Požarevca, i ko je stariji, on zna šta su značile podunavske košave. Podunavsku košavu mi nemamo šalove, nemamo ništa, ne možemo da zatvorimo vrat. Imamo jednu kapu, da, imamo jednu dolamicu smo imali, da. To je smrzavanje, ali dole nemate ništa, dole ste tako ostavljeni. Onda morate da radite samo sklekove, morate da radite vežbe. Da. I kad uđete, nikad kazna nije bila za najmanji prekršaj, nije bila manje ispod mesec dana. Bez obzira koliko imali kila, ulazite, izlazite za mesec dana kao kostur. Da. Mimo onoga što svako dobije batina. Svako dobije batina, da. Nema tu nikoga, nisu štedili, sve su ubijali. To je tako trajalo sve dok Ljuba nije došao. Ljuba dolazi, vidite, u to vreme sa mnom je Robijevo, Vlada Dapčević, Čika Đura Đurović, to je lični doktor Draže Mihajlovića, koga su držali od posle rata, puste ga nedelju, dve, tri, idu iza njega, nameste nekoga iz njihove službe da mu kaže dobar dan, da se rukuje s njim. I opet 5, 10, 15 godina, tako su ga držali, zbog Draže. Da. Onda je tu bio Bata Todorović. Bata Todorović je onaj, kad je Tito 72. godine napisao jedno pismo na jednom papiru i rekao svu tu bagru koja se ogrešila o privredu jugoslovensku, pohapsite. Uhapsili su trećinu direktora velikih naših giganata jugoslovenskih u ono vreme. Zašto? Zato što je Bata Todorović bio u inostranstvu i imao je kontakt sa tim direktorima, kao, na primjer, direktor Sevojna, Valjone Sevojna, Čikaneša smo ga zvali, mali jedan čovečuljak, a mnogo prijatan bio i svi smo ga voleli. Da, on je dobio 10 godina bio. Zašto? Pa zato što pripadao je tim koji su bili u to vreme trebali da odgovaraju za ono što su učinili. A šta je Čikaneša učinio? Da, on nama priča. Kaže, Bata Todorović, kad se vidim s njim u Londonu, mi se dogovorimo koliko bakar, koliko ovo, koliko ono, od metala. I razliku onu u ceni delimo ja i on. Kaže, ja svaki put kad sam polazio s njim na sastanak u London, kaže, to je moja svita koja je mene pratila, sekretarica i iz ove iz firme, umrli su od smeha. Zašto? Pa on je nosio ono bekovo delo, zakopčan do gušice, neka kravatica mala, kratke pantalone, bele čarape, cipelice neke naše, one i tako. I izgledao je, šeširiće stavljaju u stvari, i mali šeširiće to. I kad ide on u London, oni svi pucaju od smeha. Da, na čega on liči? Kad silazi u London, on čeka ga Rolls Royce, čeka ga sekretarica, u Rolls Royce-u se preslači, preslači i odmah ide na sastanke. Šampanja se otvara i tako je naš mali Čikaneša umiro od smeha kako se on preslači kad treba se vrati u Srbiju. E, takvi kao što je on, bilo ih je jako puno. Bio sam sa njima dugo u Sedmaku. U Švajcarskoj je uspeo da pobegne čak iz 7 zatvora različitih. Naravno, neka od tih bekstava su bila uspešna, dok druga su bila manje uspešna. Dešavalo se da bude odmah uhapšen i vraćen nazad, a iz nekih je naravno uspevao da duže bude u bekstvu i odmah se vraćao na svoj stari posao. O Zabeli mogu mnogo da pričam. Da. Zabela je u to vreme bila jedna kaznionica, ne do Bog nikome. Ne kažem zbog ovi mladi koji gledaju pa misle samo treba otići u kriminal pa će sve da bude na svom mestu. Jeste, ali treba i ono drugo. Treba imati baš dobar kantar da se to sve isplati. Sad mene gledate u 75 godina i pitajte me šta ja imam od svega toga.
pa nešto ćete videti ovde šta sam ja sebi priuštio zato što sam ono što sam uzimao Švajcarcima, nešto malo zakopao u zemlju, pa zbog toga imam 7 pokušaja beksa, pokušaja. Imam pola uspeha i pola neuspeha. Da li je bilo spektakularnih bekstva iz zatvora u našoj zemlji? Nije. U smislu američkih filmova, da kažem, i tako dalje. Ali je, kažem, bilo tih par slučajeva za koje su svi znali i čuli. Da li je tu od pomoći neko iz uprave, od straže, od komandira? Meni lično nije poznato, a da li je moguće? Mislim, sve je moguće, nikad se ne može isključiti ništa da je prosto jednostavno nemoguće. Svi znamo da je zatvor izuzetno čuvan, iz jedne zidine, druge zidine, treće zidine, vrata, jedna, druga, treća, četvrta, stražari, sada video nadzor i tako dalje i tako dalje. A onaj koji je izuzetno vešt, uspe sve te prepreke da savlada i da se u bekstvo. Mediji u Švajcarskoj su ga upravo zbog tih čestih bekstava iz zatvora nazvali kraljem bekstva. Naravno da je moguće pobeći iz, ne samo iz zatvora, nego bilo koja ustanova da je u pitanju, pa i vojska, policija, država, preći nezakonito državnu granicu koja je jako dobro čuvana. Ali su retki slučajevi bekstva iz zatvora. Što se tiče naših zatvora, ta bekstva su izuzetno retka, mada su se dešavala. Poznato je bekstvo kada se okrivljeni preobukao u advokata i kroz posetu je napustio prostorije zatvora. Šta se dalje dešava s njima, nastave da žive taj život u bekstvu, ali uglavnom, ne možemo sada da kažemo 100%, jer ne poznajemo statistiku niti život svih koji se to desilo, ali uglavnom većina njih ipak na kraju se vrati u zatvor. Jedan broj njih, dok je u bekstvu, počini nova krivična dela, pa im se dodatno sudi za ta krivična dela, pa im se onda uveća kazna koju izdržavaju zatvora, dok sa druge strane imamo lica koja se pridržavaju pravila ustanova, odnosno zatvorskih pravila, i onda dobiju pravo na dnevni izlazak, vikend i tako dalje. Pravilo je da se ne beži, pravilo je da se kazna izdrži, ali postoje oni koji jednostavno to ne mogu da izdrže do kraja i koji se odlučuju na bekstvo. CZ je primao u ono vreme kad su zvali žitari, oni koji nisu hteli da daju porez, u to vreme je bilo 15.000 ljudi u CZ-u. Danas ja ne verujem da ima 1.000 ljudi. Pa vi sada vidite kako je bilo. U sobama ležali, na palačama, nije bilo kreveta, nije bilo ništa. Ležali su jedan do drugog i na podu isto tako. Niko nije mogao da ide u CZ. Ovo govorim zbog ovih momaka koji sada uživaju u CZ-u. Po znakom navoda, ja se izvinjavam, niko ne može da uživa u CZ-u. Ali s obzirom kako smo mi robijali nekada, velika je to beneficija. Onda je, kažem, za ove što spavaju na podu, niko nije, niti ovi na palači, niko nije mogao da ide u WC da se svi kompletno od 30 i nešto ljudi, svi moraju da na komandu okreni, moraju da se okrene. Ali ovaj što dolazi sad iz WC-a, on ne može više da nađe svoje mesto gde da legne, nego čeka onog drugog koji će da krene u WC da bi legao na njegovo mesto. I tako ide celu noć. A batine su tukli za bilo, samo pogled levo, pogled desno, to se zna, to je ubijanje.
imali su veliko zadovoljstvo, ne oni, nego to je bio sistem takav, samo strah i ubijanje. Poznato je da u svakoj sobi u zatvoru postoji sobni, odnosno gazda te sobe. I da se zna red u sobi i da nekad dolazi do sukoba između samih zatvorenika. Da li postoji zlostavljanje od strane stražara, komandira prema osuđenim licima, lično mi nije poznato. I da postoji, niko od zatvorenika, osuđenika, odnosno pritvorenika, neće da se žali, upravo iz razloga da ne bi sebi pogoršao položaj. Imao sam prilike da molim za premeštaj za određene pritvorenike, za premeštaj sobe u sobu. Razlog bi bio unutrašnji sukob među pritvorenicima ili eventualno neko poznanstvo sa licima koje se nalaze u drugoj sobi. CZ je bila jedna i ostala još uvek jedan kazamat. Malo prošao sam toliko toga i tih malo koji postoji u Evropi, a možda i u svetu, takvi kazamati. Da. A čelije idu tako da vi ima svaka strana na blokovima ima 20 čelija, ali nikada ne možete da znate ko je do vas, zato što dva ulaza su na blok i uvek se ulazi u jednu čeliju sa jedne strane, pa druga, pa tako da vam je stalno onaj ko je vaš komšija i s jedne i s druge strane, to je neko ko je tamo na onom drugom ulazu bloka. Ali nema svetla, nema ništa, ima jedna palača i jedan betonski samo sto i to vam je. Tako 24 sata. Na prvom, znači na prizemlju, na prvom spratu ispod zemlje, postoji još jedan sprat ispod zemlje, to je totalni mrak, a ovaj drugi sprat ispod zemlje, njega zovu čučavci. Tu je čelija tolika da možete da uđete u nju, ali samo morate da čučnete i ispod vas daju vam jedno čebe i ispod vas se nalazi kanalizacija koja prolazi ispod CZ-a. Tako da u roku od 24 sata vi možete to čebe polako da kidate na froncle i da ga bacate, a smrdi od onog amonijaka, tako da nema više pokrivanja. Kad izađete posle 48 sati odatle, vi ne možete da hodate, jeste mogući. U onoj vlagi provedete 48 sati i još ste na kolenima. Tako da je to, a tu je na istom tom drugom spratu ispod zemlje nalazi se i streljana, tamo gde normalno osuđene na smrt ubijaju, jer je bilo, to je bilo do Gutovca i Lisovca, bila je ta smrtna kazna i sve smrtne kazne su se izvršavali u CZ-u i na drugim mestima, ali CZ je bio jedan od najvažnijih mesta. Da. Kaže izreka, nije teška robija, teški su osuđenici. Ali su tu onda i malo teški stražari, vaspitači, komandiri. Sve se to negde uklapa u tu težinu izdržavanja kazne zatvora. Sa druge strane, da nema težine izdržavanja kazne zatvora, onda bi mi sigurno imali daleko veći broj lica koja vrše krivična dela. Ovako, barem to opšte saznanje kod svih da je zatvor izuzetno težak, dovodi do onih ljudi koji bi eventualno bili skloni vršenju krivičnih dela da dolazi do odvraćanja od krivičnog dela. Ja sam u Bežaniji, na primjer, imao jednoga momka koji se zvao Puniša Mrkić. Da, Bogu hvala, pozdravljam ga, on je i dan dana živ. Žao mi ga,
pre neki dan se sretnemo, a dobri smo već koliko 60 godina i kusur. I kažem ja njemu, gde si bre momak, što radiš? On kaže, izvini, ne ko si ti? Eto, to je to što je vreme uradilo od nas. Znači, ne treba čovjek, prvo treba da gleda koliko se ima godina i tako dalje. Zašto? Pa ja imam 30 i kusur godina imam robije. Neću se pitam ovi momci zašto treba da izdrže to, kako će da izdrže. Ja znam kako se izdrži. Ako neko od njih hoće savjet, ja mogu da mu dam. Jer ja izgledam da imam 75 godina. Da, možda i više, ali nije važno kako se osjećam. Kako se osjećam mentalno i fizički. A kako sam to sačuvao. A oni sami znaju kako je biti iza rešetaka. Napisao je knjigu gospodin nije važno, vi znate ko je to glumac naš, napisao je knjigu, kaže, nije teška godina, dan je težak. U to vreme su se većina njih se bavila džeparenjem i odlazili su u inostranstvo gde su džeparili. Posle toga su, on je u Nemačkoj upoznao Ljubomira Magaša, zvanog Ljuba Zemunac. Tamo su se družili. Ljuba Zemunac je u to vreme već bio vođa bande u Frankfurtu, tog podzemlja. I posle tog prvog stepenika džeparenja krenuli su svi lagano u pljačke. To su pljačke banaka, zapravo prvo provale, jer su znali koje su to bogate četvrti i onda su upadali u vile, odnosili sve vredne stvari, zlato, oružje, novac. Onda su bežali iz jednog grada u drugi, a kasnije su planirali pljačke banaka jer su eto prosto im rasli apetiti i hteli da uzmu više novca. Ja dolazim sada 65. 66. godine, ja upoznajem jednoga koji je Fernanda Suareza, Španca, koji je bio u krilu jednom, ne u Francuskoj, nego kad su došli u Belgiju, onda je on upoznao jedno krilo, vrlo, vrlo, vrlo jako krilo od FLN-a sa višim oficirima FLN-a i upoznaje me sa njima. Pa što da kažem, da su ljudi, ništa ne vidim ja šta su oni radili, je li tako? Niti ja hoću da pričam dobro, loše, ovo, ono. Ali to su momci baš bili na svom mestu. Da. I tu smo se upoznali. Onda sam ja sa Fernandom i sa još jednim iz FLN-a imao jednu oružanu pljačku. Da. Zlatara. Da. Ovi koji su eksploatisali Kongo već stotinu godina, da. Oni su svakog onog ko sakrije jedno parče dijamanta ili komad zlata, tako dalje, imali su i oni mogućnost da ga kontrolišu 100% sa napicima koji su ga odmah terali napolje. Da, oni su i sakatili i ubijali. Zašto Leopolda II, kad otkucate vidite da je ubio 10 i negde piše 15 miliona Kongoanaca. Znači, pola nacije njihove. Njih je bilo 20-25 miliona, pa sad vi vidite 10 ili 15 miliona koliko je njih poginulo, a koliko je sakačeno, to se ne zna. Sav taj silni novac koji su uzimali, kako je dolazio, tako su ga i trošili s tom lakoćom. Pljačke u inostranstvu bile su spektakularne. Momci sa asfalta, uvek željni dobre akcije, puni su priče i doživljaja. Nažalost, malo njih je dugo moglo da troši novac koji su zaradili od pljački i otmica. Pošto sam došao u Brisel bio, ta Belgija, ona je meni izgledala onako mladom i spidiranom, kao što je svaki mlad čovjek. Ona je meni izgledala kao da sam došao u neki raj, kao da je to, nigde vi niste mogli da vidite u onom bulevaru od Gardi Midija do Gardi Norda, ni jedan, ni ne jedan, nego to samo bili barovi i zlatare. Ali to su zlata je bilo toliko da je to visilo ko
ja mislim, kad smo mi računali, ja i Fernando, kad smo računali jednu zlataru, pa mi kao ko će ovo da iznese napolje? Ima ga toliko da ne možemo da ponesemo. Da, sve je to bilo nešto veoma, veoma impresivno i bogato. A nama, šta je nama falilo? Mladi, ludi, udri. Ja sam sa Fernandom uradio jednu, nakupili smo se mnogo zlata. Nego imali smo taj kompleks kao što imaju svi naši ljudi, tada je bila Jugoslavija. Da čim imamo para, mi trčimo odmah u Jugoslaviju. Znate, kad ste odrasli bez dinara i banke, kako to izgleda? Uglavnom su pljačkali banke i zlatare, oni su, u žargonu su tad govorili za zlatare, nazivali zlatare žutare. Već je to postalo navika nama da svakih 15-ak dana napravimo neke pare. Ajde sada da pričam ja šta smo radili i koliko smo radili, sve su bile pljačke i to je bilo pljačka ili supermarketa, u ono vreme počeli su se otvaraju, ili zlatara ili menjačnica. Gde god je bilo para, to je bilo uzimaj pare. Preteča poznate bande Pink Panteri, koji su pljačkali zlatare širom sveta, je zapravo naš čovek sa Bežanije, Mustafa Šanjta, koji ima nadimak Kikela i svi ga znaju po tom nadimku. Sa njim sam razgovarala o pljačkama iz 70-ih godina. Pričao mi je kako je zapravo to sve izgledalo i po kom principu je to radio. On je u to vreme pljačkao, kako su oni to u žargonu zvali, bundare, prodavnice u kojima su se prodavale bunde, i nosio je bundu, Gucci bundu koja je u to vreme vredila 20.000 maraka. Prvi je opljačkao zlataru u Njujorku i odneo vredne komade nakita. Pričao je da je uvek išao u akciju samo sa vozačem, znači on je još jedan čovek, i da je te prepade, upade, zapravo to nisu bila razbojništva. Znači ide u zlataru kada je zatvorena, kada unutra nema nikoga, to je takvo pravilo, da nema nameru nikoga da ubije i povredi. Gledalo se nikada da neko ne bude ubijen u tome, zato se dobro planiralo. Prodavali su zlato koje su pokupili. Od tog novca su zapravo, njihovo jedini cilj je bio da žive, da raskošno žive, da se provode, da kupuju dobre automobile, da pored sebe imaju zgodne i lepe žene koje su obasipali poklonima. Znate, ja to mislim i da bi svakom ja to i preporučio. Banka nije sigurna, niko, zemlja je najsigurnija. Tako da sam ja moj tal uvek zakopavao. I to nikad na jedno mesto, uvek podelim to na tri. Pamtio, zakopavao. Taj silni novac koji zarade pljačkom, oni su na taj način brzo proćerdaju, potroše. Ando je dobio 4,5 godine za tu pljačku i ja sam dobio 4 godine. Zašto sam bio mlađi od njega? Da. On je već imao putera na glavi, već se za njega znalo i tako da, da je fasovo malo više. Kada smo izašli napolje, kada sam ja izašao napolje, da, ja sam otišao na preporuku i upoznao toga najvišeg oficira, FLN-a koji je bio u Briselu. Da. On mi je rekao ovako, slušaj, ja imam, kaže, prijatelja jednog moga saborca, on se nalazi u Monsu u zatvoru, da li bi ti hteo da pomogneš njemu, pošto si bio u Monsu u zatvoru, to je 50 km od Brisela zatvor, jedan prema francuskoj granici, kaže, da li bih hteo da mu pomogneš da pobegne iz tog zatvora, kaže, ja kažem, moću, kako da ne, nije bilo za mene ništa teško da onda. Tako da smo se mi organizovali da izvadimo njegovog prijatelja iz zatvora, jer oni treba da odu za Španiju, pa posle Španije verovatno su planirali da čekaju moment, jer su bili da odu za Alžir. Dok smo mi pripremali
njegovo bekstvo. Pitali su me da li hoću da učestvujem u pljačkama, jer više prestali su oni da ubijaju, ali da ubijaju, mislim, na ono što su u Francuskoj radili, da su se borili za nezavisnost. Inače, vi kad razgovarate s njima, vi mislite da su to anđeli. Ljudi, dobri, kao što je većina ljudi dobra. Da, malo mi imamo đavola među nama, ali ima. To su ovi negativci što idu namršteni ulicama. Da. I tako da sam s njima uradio do tada, pre nego što sam izvadio njegovog prijatelja od Mesaudi Roberta, uradio sam dva posla sa njima. Da. Ja sam izvadio njega. Bilo je pitanje, jedna ekonomska škola je bila pored zatvora, put je sam odvajao. Trebao sam da se popne, pošto smo mi, dok sam ja bio tamo, ja sam baš ono merko šta bi bilo kad bi bilo, jer to je bio zatvor pred francusku granicu, gde su sve što pokupe po Belgiji, one koji su iz ovog ili onog razloga spremni za šup, moraju prođu taj zatvor. Tako da svi mi koji smo za šupiranje za Francusku, provedemo tu jedno vreme. I poznao sam sva tri reda prepreka koje su bile između šetališta i zida. Lako je to, kasnije ćete videti, ja imam spektakularna bekstva. Šta to znači? Znači i instinkt, intuicija, iskustvo, želja, što je najvažnija želja. Da, kasnije ćemo mi lako da nađemo rupu u svakom zatvoru. Ja mislim, ovi američki sad zatvori to gde ste onako zatvoreni i to je malo teže pobeći. Ali ovi evropski zatvori, svi su već načeti i svih zatvora se bežalo. Za mnoge nemoguća misija, za Mišu Bjelivuka, bekstvo iz zatvora nije bilo teško. Uvek spreman zbog intenzivnih treninga u ćeliji, prozvan je kraljem bekstava iz evropskih zatvora. Čim se nađe iza rešetaka, on odmah počne da planira bekstvo, da osmatra gde se nalazi dvorište. Sad u nekim zatvorima u Švajcarskoj dvorište je na krovu zgrade, negde je dvorište naravno u dnu zatvora, u prizemlju samom. Od svega toga, naravno gde se nalazi njegova ćelija, od svega toga zavisi koliko mu vremena treba i da li uopšte to bekstvo izvodljivo. Neko ima sreće pa ne bude otkriven i ono što želi postići tim krivičnim delima posle toga nastavlja nekim normalnim životom, ali jedan deo uvek biva lišen slobode, i na kraju osuđeni vraća se na izdržavanje kazne. Hapse me Francuzi i ekstradituju za Švajcarsku. I stavljaju me u jedan zatvor koji se zove Alfoten, da, Bisalbise. To je nedaleko od Ciriha, da, kanton Cug, ne Cirih, Cug, da. To je zatvor kao, zamislite, kutiju od cipela, da. Pa da sa jedne strane imate samo administraciju i radionice, a ove tri strane druge, tu su vam ćelije. Šetnja je u jedan sat kad oni idu da jedu. Jedan sat imamo šetnje. Ovi što izdržavaju duge kazne, njima je pak i najteže, znate, apsolutno nije jednostavno ako neko, evo danas je koji oktobar, ako neko stupi, primjer, 1. novembra na izdržavanje kazne 2021. a 2036. godine će tek moći, znači narednih 15 punih godina se nalazi zatvoren u ivičen zidinama. Bez obzira što se često za neke kazne oštećeni s pravom žale, ali verujte da to nije, mislim, svako to može da zna, neka neko bude zaključan u stanu 7 dana sa svim uređajima, hranom, telefonom, računarom i tako dalje, pa posle 3 dana
ne bi mu bilo prijatno, znači, a pogotovo biti u zatvoru, u zatvorskoj sobi, i to zavisi sa kakvim osobama delite život. Ljudi se, dolazi do razvoda zato što se ne slažu oko određenih stvari, pa muž i žena koji su pre toga bili u velikoj ljubavi, zbog određenih neslaganja, određena netrpeljivost i tako dalje. A sad zamislite situaciju da se nađete u nekoj sobi sa još trojicom ili petoricom ili sedmoricom, za koje ne znate ni ko su, ni šta su, ni kakve su, sa njihovim navikama, sa njihovim željama, njihovim ponašanjem, i pritom dolazite da izdržavate kaznu sa nekim ko je lišio života nekog svog najbližeg, sa nekim ko je izvršio možda krivično delo otmice, sa nekim ko je trgovao drogom i tako dalje. I to su ljudi koji unapred imaju neke svoje određene stavove. Mogu da budu i opasni momci, mogu da budu i ovakvi. I sad treba jedan deo svog života da delite. To uopšte nije jednostavno, nije lako. A kamoli pričati o tome da je u pitanju narednih 30 godina, 20 godina, a sad evo svedoci smo da postoji i kazna doživotnog zatvora. A moj ortak, Lojpur Mića, on je bio sa mnom. Jako interesantna ekipa najčuvenijih italijanskih pljačkaroši tih vremena. Bosim se zvao Facchinetti, Facchinetti. Da. Čovjek interesantan za slušanje, onako šta je on sve uradio i zašto je on bio uhapšen. Oni su tu, i još jedan momak koji je s nama bio u poslu, on je musliman, ali ne bi mogao da mu se setim imena. Bio je samo u jednom poslu s nama, ali došao je na preporuku. I u tom zatvoru ja i Mića smo bili transportovani. Ja sam već u samom transportu uspeo da izbijem vrata pozadi, pošto ima dva sanduka, jedan nazad, jedan napred. Ja sam uspeo da one šarke izbijem od ozdo i od ozgo. Međutim, kako su lukavi Švajcarci, oni stavili i lisice preko onih drški što se otvaraju vrata. I to nisam mogao. I kad smo izašli napolje, ušli u zatvor, ovi skočiće na nas da nas biju. Kad su videli mene i Lojpura da smo imi spremni da bijemo njih i da se branimo, zatvoreno su ćelije. I tu ja kažem, gotovo je. Kad mi kaže, nabavili smo užad ili već, trebali su da se spuste sa Mića, Lojpur i on su bežali iz tog zatvora, znači zajedno se dogovaraju. Kada sam ga pitala kako ste nabavili užad, jer ako si u ćeliji, nemaš kontakt, samo straža dolazi po tebe, izvodite napolje u šetnju, kako uspevaš? Uz pomoć drugih robijaša koji su angažovani, rade u nekim tim zatvorskim radionicama, sakriju, prokrijumčare i tako jedni drugima omoguće. Vežbao sam toliko da je upravnica koja je imala svoju kancelariju preko puta bila impresionirana. Malo, pa evo je u moje ćelije. Malo, pa u ćelije. Pa ona nije mogla da veruje da neko može da vežba ceo dan. A kako je tajna moja da mogu da izdržim 30 i kusur godina robije, da ne znam ono što znam. A šta znam u vezi toga? Da glava mora ostati čista. Znači, oni kojima mogu da dam savjet, koji su krenuli na dugačke robije, to je prvo što treba da urade, to je cigareta napolje. Cigareta koja ima 5000 otrova u sebi, od toga 50 i kusur kancerožnih substanci koji se zazivaju rakove. Da, drugo, mora permanentno ispiranje, pranje ćelije svaki dan. Šta znači pranje ćelije? Znači izbacivanje džubreta, da, koje stalno unose u sebe. Jer ona, šta radi ona? Ona kada se rađa posle 4, 5, 6 godina, da, ona ide na kontrolu. A ta kontrola šta znači? To znači da ona, taj fenomen može svako da pogleda. Da. Francuska televizija to snimila. Ćelija ona mala, naša,
ona se cepa kada se reprodukuje. I šta izlazi na jednom kraju? Izlazi skener koji je pregleda i vrati se nazad. I ona se zatvori. I kad se zatvori, šta radi? Obradi podatke i pošalje i dalje tamo hipofizi. Na obradu. I tu dobija order. Jel može ili ne može da nastavi? Ako ne može da nastavi, ona se ubija. Ako se ubije, to je začetak i početak tumora i rakova. To je savjet moj momcima koji imaju teško i težak put. Kaže da je on Miću Lojpura prvo podigao, da je on prvi preskočio i onda se uz pomoć tog užeta spustio dole, a on je na kraju pao, se to zapravo skočio, ali pao na beton i da se sav ugruvao, izbio zube, ali su uspeli da pobegnu. Bekstvo je bilo spektakularno. Ja sam morao da budem utreniran tako da, pošto je bilo ukopano, to dođe ovako da visoki parter, pa prvi sprat, pa drugi sprat, pa treći sprat. Treba da se popnete. Miča je bio tako, imao je prozor, drugi prozor od ugla jednog. I ja njemu kažem, Mičo, vidi, mi ćemo da upletemo konopac, ti ćeš da staviš jednu papirnu kesu na prozor. Ima da i jedan tanak svileni kanap, mi ćemo da spustimo do zemlje. A ovaj čuvar koji nas pušta na šetnju, on, kad zatvori vrata šetališta, on ima da otvori sada jedna vrata u hodniku, druga vrata u hodniku, pa onda treća vrata, ona njegova, od njegovog komandnog centra, da bi nas posmatrao na šetnji. To je otprilike minut i po dva. Za to vreme, ja se zatrčavam, vučem onaj kanap dole, pada kesa sa kanapom i ja se penjem prvi gore na jedan prozor. Sad, pošto su to takvi prozori da se može, samo da imate, da se pridržavate malo, možete rukom uvek da se uhvatite za ono gore, pa gore, pa gore, pa gore, ali onda pređem sa njegovog prozora do prozora koji je u uglu, pa se onda raširim sa nogama i dogovor je takav da on kad se popne pređe isto na svoj, pa onda dođe na ovaj i pred meni stane na kolena, a ja ću onda polako rukama da ga uhvatim i da ga podignem gore da bi se on uhvatio za ivicu krova. Ali sad vi, ajde, zamislite to kako to izgleda. Treći plus onaj jedan dole, to je skoro četiri sprata. A vi nemate još oslonac nikakav. Lebdite tamo, ja se ne držim nigde, jer stojim raskrećen u tom uglu. I Miča je tako uradio, a vi, oni šta su uradili? Oni su na samom krovu podigli još jedan metar betona, ali zbog otoka vode postojala je jedna rupa. I tu smo polomili onu metlu, da on ubode u tu rupu, u polomljenu metlu, da bi mogao da stane na nju i da se, kad ga ja podignem ovako gore, da on može da se uhvati rukama za beton. Jer nije moglo odmah direktno na krov. I tako je cela operacija trajala. On na mene, ja ga dižem, on se hvata gore, ali nosi kanap, mora da nosi kanap sam. I tu mi uspemo, tu se on uspe da podigne, ja se posle samo okrenem preko kanapa, on je to umotao oko sebe. I kako sam se ja uhvatio za ivicu, tako se nisam gledao šta on radi. Kad sam stao na noge, vidim njega nema. Ja pogledam dole, on kaže, ajde, brate. I ja kažem, ajde, mislim, kad je debeli mogao da skoči dole, sad je to nešto manje, više nije ta visina, zato što se sve menja oblike, jer oni su to nekako tako sagradili, taj zatvor da izgleda da ima samo dva, tri sprata, da on u stvari ima tri. I onaj jedan dole, četiri. I ja se bacim, vidim trava lepa, ja kažem, baci se. Kako sam se bacio, tako sam, prvo moje buđenje, to je krv, zubi i sve što jedem. I ovako, ja svest, ja mislim, metak sam dobio. Da, međutim, čujem njega gde on plače, viče, dere, ne plače, dere se, brate, ajde. I kaže, evo, i kaže, vataju nas. I ja onako, kako sam, još ne dolazim k sebi, pogledam, vidim, oni su tu na par metara. Ja se dignem i
počnem da trčim. To je bio 31. decembar 73. godine, čini mi se, i da su odma naravno tražili sklonište gde mogu da se sakriju. Pogledam na 50-60 metara kuća, taraba i vidim auto unutra. I ja, kad sam ja pustio, a on viđa, brate, nemoj da me ostavljaš, nisam ni ja tebe. I ja preskočim onu ogradu, pogledam ona Giulietta, italijanska, 1300 koliko. Ja vidim ključe, ja uletim unutra, upali me. Rikvers, probijem onu tarabu, njemu auto, tačno ispred nogu. Da, oni su hvatali se za auto kad smo mi krenuli. Krenuli su u pljačku, da pljačkaju vile. Jer su tu, bili su praznici, ljudi nisu bili kod kuće i to su iskoristili da upadaju u vile, obijaju i tamo gde nema nikoga, naravno prvo su provjeravali da vide kad nema nikoga unutra, da uđu unutra i da pokupe novac, zlato, nalazili su čak oružje. Ako je u vili svetlo, znači ima nekoga. Ako nema svetlo, ulazi unutra. Mi smo oznojeni, umorni, iscrpljeni, gladni, žedni. Da, treba nam da se najedemo i sve ostalo. Počeli smo da ulazimo u vile, da. One koje nisu imali svetlo. Ljudi su 31. čekali se nova godina, svi su na nekom čekanju, da. Tako da smo vrlo brzo obišli četiri vile i u tih četiri vile našli smo dosta para, dosta oružja. Ja sam sebi uzeo jednog onog Valtera Parabelluma, onog starog, ratnog, što ima one, kako da ih nazovem, kao točkić sa strane za repetiranje, samo sa cevi. Ja sam to uzeo meni, a on je uzeo neki prototip nekog kolta, neko čudo veće od 357. Našao i to mu se sviđa. A našli smo i ovih mali 635, to smo uzeli svaki po jednom. Da. Inače, u ovim ormanima njihovim, Švajcarci svi imaju biznis svoj, imaju svoje radnike i onda neko je ostavio pare, nije podigao koverte, neko je negde ostalo nešto i to. Tako da smo s te strane našli. Našli smo još u jednoj vili jedno dvadesetak novčanika čoveka koji se vraćao sa svakog godišnjeg odmora koje se vraćao, on je ostavio po novčanik. Tako da mi nismo imali vremena da gledamo koje pare vrede, koje nisu, ali smo bili puni. I jednog momenta, ja kažem, uzimamo auto i idemo za Italiju. Obiju automobil, palili su ih jednostavno tako što sastavljanjem žica da pokrenu ih, više kako se zapletem. Bežali su tako što su obijali automobile, onda su ih često menjali da bi bili sigurniji da im policija neće ući u trag. Kako sam ja uzeo da čistim kablove, da ispojim i da krenemo, Mića eksplodirao. Počeo da beži. I sad automatski ja bežim odmah, kakvi kablovi, kakvi šta. Ne beži on zbog ničega, samo murja možda naišla. Trči on kroz maglu, magla, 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 magla. Kako je on trčao, preskoči ovako jednu malu ogradicu. I vidim ja da vila jedna postavlja, da on trči prema vili. I ja za njim, ali stignem ja debelo brzo. Kad ja vidim, on se gura na vratima s nekim i pogledam, shvatim da je on stavio nogu da oni ne mogu zatvore vrate. I ja se bacam u onom velikom trku, koliko sam se bacio, tako probijemo vrata i kada smo uleteli unutra, ja vidim, on je već, pošto je bio prvi, on se već bije sa čovekom. Mene, žena, troje bilo osoba. Mene žena počela da udara, da bije. Ja je bacim dole, ona nogama i rukama, nogama, baca se. Dobro, ja sad ne bi udario ženu nikad u životu. Ja pošto namislite vi situaciju. I jednoga momenta ja čujem iz onog njegovog topa, to je grunulo tako. Umiri se žena, ja se okrenem, čovek leži dole, ubiven ko. I ja šta ću, razmišljam, došlo mi da uradim nešto protiv druga svoga. I ja okrenem utoku i pitam,
Što si ga ubio? Pa mi sad bežimo za 10 godina robije, imamo za sve što smo uradili, te ubijemo čovjeka, dobijemo doživotnu robiju. Moj drug, jedan Milanč, je ušao sa 18 mjeseci, taj što je pomogao Arkanu, baš bio se žrtvovao za njega. Da, ušao sa 18 mjeseci, dobio 28 godina. Ja kažem, zašto si ga ubio? Žena stala, ja vidim da bila, borila se sa mnom ko lav, sad da drhti ko prut. On kaže, brate, smiri se, molim te. Kaže, nisam ga ubio. Kako ga nisi ubio? Da. Kaže, brate, jok bre, ja kaže, ne mogu da se bijem s njim, vidi kakav je, kaže. Stavio mu pištolj na uvo, samo opalio, on se onesvestio. Ja kažem, šta? Kaže, da, onesvestio. I sad, ja da smirim ženu, ja kažem, budi ga. Ja kažem, odmah, šamaraj ga. Da, ja dođem ko žene i kažem, mirni budite. Govori francuski, svi Švajcarci govore francuski. Ja kažem, mirni budite, molim vas. Ja kažem, vaš muž nije ubijen. I ona drhti onako i pogleda ga, ovaj ga budi. Kad je ona vidjela to, ja kažem, samo mirni da budete i ništa vam se neće desiti. Dobro se sporazumevao sa njima i pozadina svega toga je interesantna kada su se pripremali za bekstvo i kada su zapravo proveli tu jednu celu noć, jer su tek sutradan ujutro trebali da krenu dalje. Oni su vidjeli da jednostavno muž i žena imaju problema, da između njih postoji neka distanca i da nisu bliski. I zapravo taj upad u njihovu kuću i pljačka i sve to što se dogodilo, znači ta nevolja koja ih u jednom trenutku zadesila, njima je zapravo pomogla da se oni ponovo zbliže. Krivično delo otmice što se tiče naše države, naše zemlje Srbije, je retko. Retko. Dešava se, barem ono što je jedna ili dve otmice, i pretežno se radi o naplati nekog duga i tako dalje. Naravno, na nezakonit način, nedozvoljen način. Lično sam branio u predmetu kada je bila oteta supruga od vlasnika radnje, lanca radnje sportske opreme, sad zaboravio sam kako se zove. Branio sam tu okrivljenog koji stvarno nije izvršio to krivično delo, spletom okolnosti je bio. Na kraju je i oslobođen optuženja da je učestvovao u grupi koja je izvršila otmicu. A često se dešava i da ukoliko nekog liši slobode, tu postoji drugo krivično delo koje se zove protivpravno lišenje slobode, i tu je uvek na granici da li se radi o protivpravnom lišenju slobode ili se radi o otmici. Ja kada sam ušao u sudnicu, da, ulazi žena i čovek taj što smo ih kidnapovali. I žena na mene ide kao tajfun. Ja što sam pomislio, to je, opa, pripremi se za šamarčinu jednu, dve, dobre sada, da. Jer sam se već borio s njom tamo u kući njene. I ona dolazi kod mene i zagrli me onako sa dve ruke, rame me uhvati i unese mi se u lice i kaže, kako ste, jeste dobro? Ja kažem, dobro sam, da. Ona se okrene, poroti. Znate, porodnik možda bude i limar, i moler, i svako. Da, i predsednik opštine. Da. Ona kaže, vidite ovog čoveka ovde. Da. Da nije bilo njega. Kaže, mi smo imali, ja i moj muž, jak težak period u životu. Kaže, bili smo pred razvodom braka, podneli smo to i tako dalje. On je, kaže, oni su, kaže, nama promenili život potpuno. Mi smo, kaže, snimili knjige, dokumentarne filmove. Mi smo, kaže, naš je brak postao srećan. Mi smo, kaže, bili atrakcija, kaže, sve što se dešavalo, kaže, godinu dana su o nama pisali i snimali i tako dalje. Molim vas, kaže, nemojte da ga sudite. Kaže, ja mu sve praštam, kaže gospođa. I onda je ispričala na sudu da je sve to
zapravo učvrstilo njihov brak i da su oni postali poznati jer su pristali da pričaju za medije, kasnije je snimljen film o njima. Vratili su se izvršenju krivičnih dela. Sada je i zakon malo strožiji. Znači, u slučaju, ranije smo imali da po više uslovnih osuda, uslovna na uslovnu, uslovna na uslovnu, uslovna na uslovnu. Sada i toga, da kažem, u suštini nema više, jer više sada se kaznena politika je drugačija, tako da povratnik što je više puta pred sudom, onda mu je kazna sve strožija i strožija. U zatvoru, dok sam bio u Belgiji, upoznao sam jednog šiptara koji se zove Kući Mihajlo. On je isto odgovarao za pljačke, tako da smo se lepo složili i pričali i planirali šta ćemo kad izađemo napolje. I dolazi, to je 72. godina. U 72. godini u Briselu, kao i ranije, normalno posle rata, postojala je ta četnička, te ustaška organizacija. Tu su se muvali razni likovi, i jedni i drugi, pa i ovi treći naši, što kaže gospodin Spasić, DB je slao svuda svakoga i tako dalje, tako dalje. To se znalo, to nije bila nikakva tajna. Zašto ja to pominjem? Pa zato što je ovaj Kući Mihajlo rekao meni, ajde, kaže, ja idem za Amsterdam, kad izdržimo kaznu, pa doći, bit ću tamo u Amsterdam. Ja kažem, dobro, nema problema. Dolazi kraj taj, da, ko se pojavljuje? Da. Tih godina dok mi, ja držim taj lokal, diskoteku i to, svi naši, a sad da ih ne vređam, džeparoši su ono vreme bili, velika imena, nijedno ime neću pomenuti, ali velika imena su kasnije postali faktori, ali su počeli kao džeparoši. Duju mogu da pomenem. Zašto? Pa zato što svi znaju, znate da je Duja. On je postigo ono što je postigo, a možda niko i ne zna kako je Duja postao neko ko je bio toliko sposoban. I ne bih želeo dalje da tu je. Samo kažem da je došao kod nas u Bržaniju, da je njegov brat Ljubiša bio moj drug, a da je Duja bio kao mlađi u njegovim grupama. Miša Bjelivuk je ispričao da je do obračuna jugoslovenskih bandi došlo u Amsterdamu, na sred ulice, na pločnicima Amsterdama, pored poznate kafane Bumerang. Hoće svi da krenu da uzmu pare, ovi dovamo da me pomognu da vratim ja, da dam nešto para FLN-u i tako. I treba da idemo za gde ćemo. Ja se čujem sa Mihajlom Kućijem. On kaže, dođi, brate, u Amsterdam imam jedan posao kod Harlema, od Amsterdama 10-15 kilometra. Otvorio se jedan supermarket, ogroman, kaže, imeno 20 kasa. Svaki, kaže, sat vremena prolazi onaj iz administracije i kupi pare. Ima jedan sef ogroman, sef soba, koji se nalazi u jednom uglu. Pored njega ima jedna ogromna vrata koja vode na drugu stranu. I kaže, to možeš da pogledaš. Ima, kaže, preko milion, milion, 200, milion, 300 i tako da. Ouf, ja kažem, super. Taman imamo pare za sve. Imamo da vratimo FLN, ostaće nešto i nam. Doneo mi je isečki iz novina tadašnja Politika Ekspres je pisala o tom događaju i da je u tom obračunu, pošto su svi bili naoruženi do zuba, bilo petorica njih je ubijeno. Stalno sam držao teško naoružanje. To mi je bila uloga dok smo mi radili po Briselu. Pitaju me oni šta ti treba ovi iz FLN-a dole na Gardi Midiju. Ja kažem, pa daj mi dva mitraljeza i daj mi dva kolta. Kaže, okej. Ali mitraljezi, to su Thompsoni, 12,5 puško mitraljez.
Svo to oružje što je FLN dobio, on je dobio za svoje borbe protiv, dok su se borili po Francuskoj. Imali su i odvedu me na stok, jedan ceo podrum puno oružja. Izaberem ja dva mitraljeza, a pitam Bucu i Đoku, da, zaboravio sam, to je Dimitrijević Đorđe, taj drugi, i Buca, da, Filipović, da. I ovaj Čentin brat, ne znam kako se prezivaju oni, ali znam, Moške se zove, da. I sad oni mitraljezi, znate kako je s onim kundacima i to, ja uzmem pa im skinem one drvene kundakte, ostane samo onaj tip automata, to je, znate kako to izgleda, strašno, a zaplašenje ljudi, ako želite da plašite ili da se branite, ja mislim da onaj ko poznaje oružje zna šta znači Thompson 12,5. Da. Hteli su da uzmu sef iz tog marketa i kada se ispostavilo da su tri različite bande dobile istu informaciju, došlo je do njihovog obračuna i zapravo niko od njih nije ni stigao da se dokopa sefa iz tog marketa. Dogovorimo se da sutra dan napadnemo. Treba napasti između 7 i 8. Da. Do tada je posljednje kupljenje. Kod koga idemo? Idemo u ono vreme, nije bilo druge komunikacije, nije bilo telefona kao sada i to. Morali smo, ja kažem, dodemo kod Janoša Ciganja. Dodemo kod Janoša Ciganja. I sedimo tu i pričamo, dogovaramo se šta ćemo. Da. Ajde, sutra dan, napadamo. Kad smo krenuli, bila je magla neka i ovaj Moške, Čentin brat, kaže samo da uzme cigare i izađe napolje. U onoj magli vidio neku trafiku. Mi čekamo, nema ga, nema. I mi shvatimo da je pobegao, da nije smeo da ide sa nama. I nas trojica krenemo zajedno. Januš je bio s nama i kaže, brate, ja nisam teo da vam kažem. Ima jedna stvar, kaže, ali sad moram, kaže, zato što sam se uplašio za sve to. Kaže, a on je imao neke pozive, hitne. A neće da kaže šta je. I ja kažem, šta je s tobom, ajde krećemo. Dume. Kaže, ne možemo sada ga dozovemo, ali kaže, on misli, kaže, da je video auto Bobov i ovih šiptara, gde se postavio tako, kad mi krenemo, pošto je sada s jedne strane je parking ogroman i izlazi se na autoput. I ovde postoji taj izlaz gde mi napadamo. I oni su se parkirali tu, imali su jedan Commodore, u to vreme čini mi se onaj 1700 bele boje. A on je mogao da nam se javlja samo sa jedne govornice koja je bila na drugoj strani, znači jedno 70 metra, 80 sa govornice. Kaže, brate, oni su se tu parkirali. Ja kažem, pa što to nisi rekao odmah? Pa kaže, brate, neću da vas stavljam u poziciju ovo, ono. Cigan je bio mnogo opasan. Mnogo opasan u tom smislu što nisi mogao da ga uhvatiš ni za glavu, ni za rep. I ja kažem, tako. Ja kažem, dobro. Ja kažem, ajmo. I mi čekamo, uđemo kod njega, ovaj zvoni odmah, ponovo Đoka, a panika, šta je, sad mi njega ne možemo da pozovemo, a može on nas. I on nas zvao, šta je, kaže, ovi su tu, kaže, proverio sam. Gde su bre tu? Oni su nas trebali da čekaju u Amsterdamu. Ispred bumeranga da bismo mi otišli da podelimo te pare. Ali pošto je bio onakav kakav je bio, da dva puta dao jedan signal koji nam se ne sviđa, hoćete ovamo, hoćete tamo, Kosovi i tako dalje. Ja kažem, ne, moramo da to rešimo odmah sa njima, inače... I ja kažem, Đoki, budi ti tu, kažem, dolazimo odmah. I on kaže, ne, brate, nemoj, molim te, kaže, čekaj ovo, nećemo večeras, razumeš, kad ćemo? Ja kažem, kad ćemo, šta je večeras, idemo da odmah to rešimo, da vidimo šta je. Ako su oni tu, ja kažem, mi u prolazu odmah vatru i ubijamo ih, rešavamo taj problem. Da.
I pošto je Buca vozio, ja uzmem jedan mitraljez, kažem, ajmo. Da. Kad smo mi stigli, već je bilo kasno. Dok smo se mi čekali telefon da ovaj ponovo zove, to bilo je tu kasno. I kad smo došli, njih nema. Glavni akteri tog događaja su bili Miša Bjelivuk i Slobodan Mitrić, koji je imao nadimak Karate Bob. On je poznat kao jugoslovenski James Bond i Titov špijun, jer je ubijao državne neprijatelje po nalogu službe bezbednosti. I kako mi je Miša ispričao, on ima na duši nosi čak preko 60 ljudi. Iz tog obračuna oni su imali plan, zapravo su... Sad od Bumeranga druga kuća. Ima podrum koji ima silaz, ima garažu koja silazi kao u podrum ovako. I mi tu nađe, ja kažem, parkiraj se ovde. Zašto? Pa zato što se ne vidi auto kad se dolazi u Bumerang i kad se izlazi iz Bumeranga. Ja kažem, stani tu. I oni, i džoku smo uzeli, da. I tu smo se parkirali i sad čekamo, nema, ne dolazi sat vremena. A već smo dehidrirali, ja sam dehidrirao. Buca isto. Pa kaže, ja kažem, pa idi donesi Coca-Colu, idi nešto ovo. Ono, ja nešto da se odvojim od oružja, jer ja ne nosim pištolje, nosim Thompson. I verovatno smo pomislili da oni neće ni doći. I krenemo sva trojica u Bumerang unutra. Ja ne mogu da nosim ono čudo, ali Džoka i Buca ponesli njihove koltove. Uđemo unutra i samo što smo naručili piće, bum, evo i njih troje ulaze u kafanu, u bar. I pravo na nas. Vidim ja da Bob drži utok u džepu i njih dvojca. I tako se malo se oni kako treba odvajaju. Ja kažem gotovo sve. Ja kažem odmah reaguj što pre. To će se pokazati i kasnije. Jer znaju oni koji su bili u borbama da se mora reagovati. Bez obzira da li će to biti... Samo što pre reagovati, jer ima šanse velike da promaši onaj metu kad je u pokretu. I ja na Boba krenem, ali da mi vidi ruke. I on kaže, jednom rukom, pošto je desnom rukom držao utoku, on kaže, jeste tako završava posao? I ja prolazim pored njega i kažem, posao je završen. I tele onog momenta se verovatno blokirao kako je posao završen. I ja prolazim pored njega, vrata, ima dupla vrata, ona na okretanje. I ja izlazim napolje i ja sad očekujem da će oni početi da se rokaju iznutra. Imaju svi utoke. Međutim, oni svi kreću za mnom. Ali prvi Bob. I ja se bacam u tri koraka, čini mi se, bacio sam se do auta. Gepek dižem, uzimam mitraljez i sad ga stavljam sa desne strane i hvatam jednu liniju, jednu polu kruga na desno, ovako da vidim Bob izlazi i za njega Buca. I kreću od izlaska na desno, a Džoka kreće pravo. Iza ovoga Džoke kreće kući, pa tek onda Meduljani. I ja to posmatram sve, ali sam sakrio mitraljeza u hodu ovako da ga ne vide, sve dok mi i viknem jednog momenta, kažem, bežite. Tog momenta Džoka Listica shvatio je sve, on počne da beži prema tramvaju, ali se Buca blokirao, a Buca stoji iza Boba. I tog se momenta kad ja dižem mitraljez, on se blokirao i ne može da mrdne. I ja šta ću, vidim ja, Bob isto tako ne čeka ni sekunde, on se baca, ali baca se prema vratima Bumeranga. I ja otvaram vatru prvu, pustim jednu trećinu rafala
i on pade dole. Ja kažem, još jedan, ja mu pustim još jedan i on se odvuče u bumerang. Ja kažem, šta ću sada? Ako promenim šanžer i pustim jedan rafal, gotovo je, on je međunarodom, nekog ću pogoditi, on je jedan metak, trojicu obara. I mi skočimo u kola. Ne, okrenuo sam još taj treći rafal o kojem govorimo do par metaka što je ostalo, okrećem prema kućiju. Da, i kući pada ispred ovoga tramvaja i tako da mi uskačemo u kola i odlazimo. Početkom 2000-ih pljačka banke ili menjačnice, to je razbojništvo, krivično delo razbojništva, to bi bila vest na naslovnoj strani. Nakon određenog perioda, nakon 10 godina, to više nije bila vest. Jer je to toliko se omasovilo da je to delo prešlo, da je bila inflacija tog krivičnog dela razbojništva. Gde se u nekom stupcu u donjem uglu novina, kaže, bila pljačka banke, pljačka pošte, pljačka ovog, pljačka onog. I to je uglavnom bilo od jednog ili dva lica, eventualno tri lica. E sada, organizovana neka grupa koja bi tu pljačku u tom smislu, to je bila pljačka onog kamiona koji je vodio novac u Ustaničkoj, što je bilo kad su spalili sve i tako dalje. To je bilo pre par godina, koliko se sećam, to je bila jedna spektakularno razbojništvo, jedna pljačka, krađa novca na jedan, u pravom smislu reči, filmski način. Sećam se razbojništva koje je bilo u Knez Mihajlovoj, Zlatare Majdanpek. To je bilo pre jedno 10-12 godina, branio sam u tom predmetu. I ima jedna zanimljivost, to je sad grupa, od njih šestoro je bilo, to je bila jedna devojka. E sad, jedan od učesnika te pljačke Zlatare, ajde kako da kažem, kad je probao pre toga kako bi razbojništvo, on je krenuo na razbojništvo u jednom manjem mestu, u malu menjačnicu. Kad onako od straha, da bi savladao taj strah, on, to je, mislim, priča koju su pričali ti okrivljeni kasniji osuđenici, on je iz straha popio par bensandina bio ili onih bromazepama ili čega već, da bi se smirio, da bi mogao s maskom i s pištoljem u menjačnicu sve živo. Međutim, šta se desilo? Desilo se da je on uneo veću količinu tih lekova za smirenje živaca, kako li već, i da je on prilikom ulaska u menjačnicu, da je u tom trenutku to delovalo na njega i da je on pao, uspavao se bio. Šamutilo, bilo skroz. I on je pao. Nakon toga su oni posle pola godine i to je bila, da kažem, pljačka, znate, pazite se, centar grada. I to su dve, mislim, odradili i Hilandarska i Knez Mihajlova. Pre 12 godina je bilo, ne znam, to je bilo ovako malo s maskama, upad i tako dalje. I to je tada bilo, to je bila vez tada. Međutim, sada više to nije vez, samo ono kao bila. Danas se u Kragujevcu dogodila pljačka pošte ili pljačka banke i to ide vez. Tu pare čovjek kao to je nešto kao dobar dan. I hvala Bogu da se samo do žrtava ne dođe. Mislim, sve je prolazno, sve će se nadomestiti, taj novac i tako dalje. Naročito te sve te banke to vjerojatno plaćaju, osiguranje od toga i tako dalje. Godine zatvora, pucnjave, ranjavanja, za većinu koji se odluče da kroz život idu putem kriminala, nisu znak da treba da se stane sa krivičnim delima. Odlazimo mi kod Janoša. Janoš kaže, ja sad nemam ništa, kaže, a mi nećemo da idemo iz Amsterdama da ne završimo posao. Nemam ništa, kaže, ali ima Buca nešto. Ja kažem, Buca, šta pričaj, šta imaš ti? Kaže, ja imam Antoni Grizelja. Antoni Grizelj, to je ustaša koga je Bob poslao 6 meseci u korito.
Zašto? Pa zato što se s njim, sa tim ustašama, on je sređivo neke stvari, posle će se videti ko je Bob, mogu odmah i da vam ispričam. Interesantnije je da vam završim ovu priču da bi mogao da nastavim tu. I ja kažem, Buco, šta je u pitanju? Kaže, Antoni Grizelj, Saša, ima, kaže, jednu zlataru, kaže, brate, sve dijamanti, kaže, tu ćemo uzeti milion će sigurno. Ja kažem, ajde, hoćemo kod njega, kaže, ajmo kod njega. I mi odemo tu noć kod njega, da. Sastanak je u 9 sati sutra dan u Mostaru. Mostar je jedna ustaška kafana u Amsterdamu. A mi treba da se vidimo u 9 sati. Otišli smo, napravili smo jedan krug još ovamo kod... gde smo bili kod Harlema da vidimo još ovo, pa smo se kolebali, hoćemo da sačekamo ovo, ali nismo bili sigurni da oni nisu, s obzirom na sve što se desilo tu, mi kažemo ne, ajde uzet ćemo ove dijamante, pa njih ćemo da prodamo i završimo naš posao. Prespavali smo kod Saše. Sutradan u 9 sati, sastanak je pred, kaže nam Saša, sastanak u 9 u Mostaru. I tako je i bilo. Mi se vraćamo tačno u 9 sati pred Mostar, ali Saša Antoni Grizelj, zaboravio sam da vam kažem, ima jednu ženu koja je njegova, da, koja se zove Radmila Krivokapić. Da. I mi kad smo stigli pred Mostar, malo smo zadremali, ovi koji, ja i Džoka, zbog vožnje i zbog onog grejanja, jer bilo je hladno vreme. To je bilo u oči Božića. Kaže, ja krenem, a Buca mi kaže, ne, ja ću, brate, znaš, je to. Ja, dobro, on će da ode da zovne ovoga Sašu, da bi nas odveo da nam pokaže tu radnju. I ja čujem, onako kroz bunovan, da on izvlači ključeve iz auta. I ja mu kažem, zašto izvlačiš ključeve iz auta? Jer to nije običaj da se ključevi izvade. I on ih vrati, ključeve. Tog momenta on ulazi u kafanu, da, i čujemo mi jedan krik. Da, ogroman, životinski. Šta ćemo? Automatski izlazim iz kola, da, ali kako sam ja desnom nogom zakoračio, pa da, tako istrčavaju kući Mihajlo i Enver Medveđanin. Otvaraju vatru direktno na nas, sa par metara. Pljušte meci, ja nemam ništa u rukama. Samo što sam uspeo da kažem Džoki, ja kažem vozi. Taj auto koji smo mi vozili, to je bio Renault 1, on nije imao, nije bilo teško da se pređe sa suvozača kod vozača. I on uspe. 17 metaka su ispalili nas, ja sam dobio jedan koji, kad sam pokrio glavu, jer opet glava je najvažnija, Džoka uspe da krene. I kako je on krenuo? Ja mu kažem, prva desno, i on prva desno. Ja kažem, čim imaš priliku, ja kažem, stani. I on stane i ja nazad, izvučem jedan mitraljez i kažem, prozor otvaraj, vraćaj se nazad. Dok je on imao jednu ulicu, pa drugu ulicu, jednosmernu, dok je on napravio krug da izađe na bulevar, to je već prošlo par minuta, možda najviše, maksimum 4-5 minuta, da. I mi se polako spuštamo niz bulevar, crveno svetlo jedno, pa drugo, i vidimo da je policija na sve strane već ima prilaz, prilazi Mostaru. Mi stanemo i gledamo sad, šta će. Ja kažem, parkiraj se, mi se parkiramo, a taj ulazak posle semafora već je bio blokiran od policije.
I mi gledamo, vidimo nosila, nose, po policiji je došla ona hitna pomoć, već nosi. Gledamo šta je, ne znamo. Ajde kod Janoša da ga zovemo kući na govornicu. Šta je bilo, brate? Kaže, brate, Mostar, ubistva, kakva ubistva, šta je, ko je, ne zna se, kaže, još ništa i tako dalje. Da skratim priču. Da. Kad je Buca ušao u kafanu, Bob je bio za jednim aparatom, onaj igrao igrice. Njega je Bob karate udarcem, taj udarac što smo mi čuli u kolima, taj vrisak i taj ki, kako ga zovu sportisti, on je njega udario odmah pištoljem u glavu i sa tim udarcem i ispalio mu metak jedne 45-ice u potiljak. Finale je to da je on tog momenta uleteo u kola i da je počela ona jurnjava o kojoj sam ja pričao. Mi njega jurimo, on sad juri nas. On je otišao pred bumerang jer je znao da tamo često sedi ovaj Antoni Grizelj, Radmilin muškarac. Ustaše su njih trojica ulazili u kola. Antoni Grizelj, Saša, on pošto je namestio nas na ponovni susret sa Bobom, on je hteo da vidi finale jer je znao da će finale da bude u 9. I trojica njih ustaša ulaze u auto i kreću prema Mostaru. Tog momenta prilazi Bob Karate sa ova dva šiptara, otvara prozor i rešeta auto i svu trojicu ih pobije. Da, to je to finale. Znate, zbilja u svom tom dešavanju, kako ja sada odlazim na sahranu Buci u Srbiju i bivam uhapšen. I dolaze mi, holandska policija mi dolazi i saslušava me šta je bilo. O tome je pisalo i novinama, izlazili su feljtoni, godinu dana sam suđen i dobijam 10 godina za to delo. Jer nisu dokazali da sam ja ubio nikoga, niti da smo mi nekoga ubili. Eto, na kraju, posle dugo vremena, da ispričam ja svoju životnu priču kao što pričaju drugi. Nikad nisam ubio.